Dobar dan svima. 5 je sati, počnemo, a verovatno ćemo se još okupljati u narednih nekoliko minuta. Ja sam Jelena Potrić i želim da vas pozdravim u ime Kreativnog centra i da vam se najlepše zahvalim na poverenju koje ste nam ukazali i na tome što ste nam se pridružili u ovolikom broju. Pre nego što nastavimo, ja bih samo zamolila svakog od vas da proveri na svom Zoom ekranu u donjem levom uglu da li mu je isključena, odnosno precrtana ikonica mikrofon i pored toga ona sličica za kameru. To nam je vrlo važno jer u ovom broju u kom smo se okupili to će nam omogućiti da smanjimo tehničke smetnje i da nesmetano pratimo predavanje. U istom cilju pozivam vas da sva pitanja koja budete imali u toku webinara ili komentare pišete u polju za chat u desnom delu, u donjem desnom delu Zoom ekrana imate 3 tačke, kad kliknite na meniju vidite chat, tu smo se upravo i pozdravili, tako da tu možete da ostavite svoja pitanja, na kraju prezentacije ćemo se osvrnuti na njih i autorke će vrlo rado odgovoriti na sve. Ako ne bude bilo vremena da odgovorimo na sve, to ćemo uraditi naknadno i dostaviti vam na mail već elektronskim putem kroz neki newsletter ili slično. Tema današnjeg webinara je, dakle, pre svega predstavljanje radne sveske digitalni svijet za drugi razred osnovne škole u izdanju Kreativnog centra, jer je to nova radna sveska koja je aktuelna od ove školske godine, ali predstavit ćemo kratko i radnu svesku digitalni svijet za prvi razred osnovne škole koja je izuzetno dobro primljena i već se koristi od septembra 2020. godine. A iskustva učitelja, nastavnika razredne nastave koji po njoj rade su veoma pozitivne, tako da će autorke biti spremne i voljne da odgovore i na pitanja ili komentare koje su pristekli iz iskustva u radu s ovom radnom sveskom. A naglasila bih za sve one koji žele detaljnije da se upoznaju sa radnom sveskom za predmet digitalni svet u prvom razredu osnovne škole, postoji snimak webinara koji možete pronaći i pogledati na našem kanalu. Ja ću ostaviti link ka tom webinaru u chatu malo kasnije. Naglasila bih da Kreativni centar u svom izdanju obe radne sveske ima i na srpskom i na mađarskom jeziku i da je generalno pokazano veoma veliko interesovanje za webinare o ovim radnim sveskama, jer se radna sveska za prvi razred zaista pokazala odlično kao odgovor i na novi predmet i na novi izazov za đake i za učitelje. Danas će o koncepciji radnih svezaka i svim izazovima koje predmet digitalni svet donosi govoriti autorke Nevena Perić i Nataša Nikolić, profesorke razredne nastave s dugogodišnjim iskustvom. I ja bih sada prepustila reč autorkama. Pozdravila ih. Dobar dan, Nevena. Dobar dan, Nataša. Dobar dan. Tu ste, vidimo se. Eto, ja vam prepuštam kormilo i radu od mene prezentaciji. Tu sam za tehničku podršku, na vezi smo. Izvolite. Hvala, hvala Jelena. Ja sam Nataša Nikolić-Gajić, pre svega dobar dan svim kolegama. Hvala što ste se odazvali u ovolikom broju. Moja koleginica Nevena Perić, ona vam maše. Maše. Evo, maše, da. I da mnogo ne pričamo oko nekih drugih stvari, da krenemo odmah sa prezentacijom. Kao što je Jelena malo pre rekla, za sva vaša pitanja smo tu, na sve ono što možemo da odgovorimo, odmah ćemo odgovoriti, a ono što eventualno ne budemo mogle, onda ćemo vam to naknadno dostaviti, ali smatram da je razgovor uvek najbolji za razjašnjavanje svih problema. Ja sad ovdje čitam u četu da se nešto ne čuje. Da li se čuje? Mislim sada Nevena, Jelena. Ja čujem sve odlično. Dobro, hvala. I ja čujem sasvim dobro. I sam bih zamolila, tako je, vidim da je jedan komentar. Neko napisao. Da probate da podesite svoje računare ili da se izlogujete pa uđete na web uz kliktanje opcije Join with audio. Ili probajte na svom računaru prosto da pojavite učnik ili nešto, jer ovo je ipak stvar lokalna, pa hajde da probamo tako. Ja samo je problem što oni koji ne čuju nisu čuli to uputstvo. Ja ga kucam upravo i u četu. Eto, to važi, važi. Dobro, da mi krenemo. Za početak, mi smo se opredelile da nekako zajedno
onako da kažem, stavimo i jednu i drugu prezentaciju, odnosno i jednu i drugu radnu svesku predstavimo, s obzirom da imamo i radnu svesku za prvi razred i za drugi razred. Kao što je Jelena već rekla, pokazalo se interesovanje za ovu radnu svesku za digitalni svet za prvi razred bilo je veliko. U svakom slučaju, nadamo se da će tako biti i za drugi razred. Naravno, za sve vaše sugestije stojimo na raspolaganju. Ono što je važno, evo kako izgledaju naše radne sveske, digitalni svet 1, digitalni svet 2, ono će izaći iz štampe uskoro. I u jednoj i u drugoj radnoj svesci imamo robote DD i NN, oni su prilagođeni uzrastu, vrlo su pitomi i nalaze se u različitim situacijama u našim radnim sveskama. Nekada daju instrukcije, nekada definišu neke probleme, često se nalaze u stripu, podsjećaju, daju uputstva, nekada se nešto iznenade i ne znaju da urade, a onda im mi naravno pomognemo. Kada je u pitanju sadržaj radne sveske, evo imamo i za prvi i za drugi razred, vodič kroz radnu svesku na početku, imamo šta se sve nalazi u radnoj svesci, dakle niz zadataka, zatim zadaci za grupni rad ili rad u paru, procenu sopstvenog rada, rečnik, u drugom razredu malo proširivanje na vršnjačku procenu, zadaci za ponavljanje gradiva se nalaze i u prvom razredu, ali nisu ovako istaknuti u vodiču. Jesu deca male, nije ni potrebno bilo u prvom razredu toliko insistirati na tome, a već u drugom razredu imamo i ovu oznaku. Šta je važno da naglasimo? Da kroz obe radne sveske učimo kroz istraživanje, imamo lekcije, imamo rečnik, imamo priloge, ilustracije, očitavanje QR kodova, imamo dosta instrumenata za samoprocenjivanje, stranice za proveravanje, ponavljanje i da osim što učenici stiču znanja, oni zapravo i kroz ove radne sveske stiču i vještine i umenja, seckaju, razvijaju motoriku, seckaju lepe, popunjavaju tabele, crtaju. Zatim u drugom razredu će češće imati priliku da rade na računaru. Programiranje je krenulo, nismo ga tako zvali, ali je krenulo već u prvom razredu, a sada u drugom razredu imamo i prve korake u programiranju. Ono što odlikuje naše radne sveske, to su zadaci, različiti zadaci. Zadaci dvočlanog izbora, višestrukog, zadaci sparivanja, sređivanja, dopunjavanja, esejski zadaci. Znači, jedan širok spektar zadataka koji daje zapravo mogućnost svakom detetu da se oproba u različitim situacijama. Znamo da nam je jako važno da zapravo učenike upućujemo na sticanje znanja, umenja i veština kako bi mogli da se snalaze u različitim situacijama u životu. Svi predmeti se u školi uče da bi mogli da nam pomognu u životu. Ono što je takođe važno, to je da te motoričke aktivnosti jesu značajne, a i samo igranje dece je takođe jako važno na ovom uzrastu. Pa evo ovdje imamo jedan primer, ovo su dve stranice iz prvog razreda, digitalni uređaj i učenici zapravo imaju priloge na kraju radne sveske. To se slično nalazi tako nešto i u drugom razredu. Oni iseku priloge, zatim ih zalepe na odgovarajuća mesta. Zatim ono što je takođe važno, to je međupredmetna povezanost. Mi smo jako vodili računa o tome da imamo često međupredmetnu povezanost u našim sveskama kako bi zapravo sve međupredmetne kompetencije razvijali kroz naše radne sveske i u školi. Vi ste sigurno i većina vas je prošla obuku za ishode pre par godina i prošle godine za realizaciju nastave kroz ostvarivanje ishoda i međupredmetne kompetencije jesu nešto što se pojavljuje kao jako važna stvar za sve časove. Ono što je takođe značajno da istaknemo da na pojedinim stranicama da imamo rečnik koji objašnjava
određene nove pojmove. Naravno da nije ideja uopšte da učenici znaju definicije ovih pojmova, već da za one koji žele mogu da dobiju dodatno objašnjenje, a da oni zapravo znaju da prepoznaju ove situacije. I ono bez čega ne bi mogla svaka radna sveska, to su primjeri iz svakodnevnog života, gdje se zapravo fokusiramo na prethodno iskustvo učenika i vodimo računa o tome da nadograđujemo njihova znanja. Korelacija je značajan deo naših radnih svezaka. Evo recimo u prvom razredu imamo pozorišne predstave, koncert, izložbu i to očitavanjem QR kodova, tako da mogu da se pogledaju kada se očitaju ovi QR kodovi koji se nalaze u radnoj, ovaj QR kod i drugi u radnoj svesci, mogu se pogledati sadržaj koji zapravo koreliraju sa drugim predmetima i koji nas upućuju i na umetnost. Nekako nam se činilo da je to jako važno i da nekako decu treba sve više da upućujemo na ove sadržaje. Također u prvom i u drugom razredu evo jedne fotografije koja zapravo početke programiranja oslikava kroz nastavu fizičkog vaspitanja, a tiče se direktno programiranja kada ovdje dajemo instrukciju pa kažemo idi dva koraka naprijed, okreni se levo i tako dalje. I to može i u prvom i u drugom razredu da se radi. Zatim imamo korelaciju sa svetom oko nas, pranje zuba, očuvanjem zdravlja, zajedno kao i sa fizičkim i zdravstvenim vaspitanjem. Zatim imamo kako se pravilno prelazi ulica, tako da je korelacija vrlo zastupljena u našim radnim sveskama. Ovo je već drugi razred, imamo kako sadimo drvo, bavimo se i ekologijom. Ovdje imamo kroz ekologiju, dakle imamo i pesnika Jovana Jovanovića Zmaja, gdje imamo njegove stihove. Također imamo kako raste biljka, gdje ovdje učenici zapravo treba da rasporede sličice po redu, o tome ćemo malo kasnije više, i imamo geometrijske oblike, zapravo korelaciju sa matematikom. Ovo se trenutno vidite na ekranu sliku koja pokazuje kako izgleda na računaru urađeno, a također imamo u prilozima geometrijske oblike gdje deca iseku ove sličice, a onda od njih prave čovečuljka. Ono što jeste važno, to je da osim za učenike imamo jedan veliki set materijala za učitelje i za prvi i za drugi razred. Imamo godišnje planove, mjesečne, dnevne pripreme za svaki čas, prezentacije za časove. Oni koji su koristili knjigu u prvom razredu znaju da imaju, da postoji 10 prezentacija. U drugom razredu ima skoro duplo više prezentacija za časove. Zašto smo se za ovo odlučile? Zato što smo svjesne situacije da nije u svim školama ista tehnička opremljenost prosto učitelja, da nemaju svi internet i da nam je jako važno da učitelje koliko god možemo oslobodimo pritiska u smislu da razmišljaju o tome ukoliko nemaju mogućnosti kako da naprave prezentaciju ili kako da predstave učenicima nešto. Evo, ovo su predlozi, naravno, a vi ih možete korigovati onako kako to bude vama zgodno. Digitalni dodaci. Ono što je novina, što nismo imali u prvom razredu, a imamo u drugom, to su video uputstva za drugi razred, i za učitelje i za učenike. Isto je naravno video uputstvo gdje možete učenicima da prikažete kako treba da rade na računaru određene aktivnosti i o tome će naravno Nevena kasnije malo govoriti. Svaka priprema ima, evo vidite i sami na slajdu, redni broj časa, razred, nastavnu temu, nastavnu jedinicu, tip časa, cilj časa, ishode, nastavne metode, oblike, sredstva, opremu, materijale, aktivnosti učenika, aktivnosti nastavnika i naravno međupredmetnu povezanost koja se ogleda u korelaciji i u međupredmetnim kompetencijama. Ovdje to jasno izdvojeno i u svakoj pripremi naznačeno. Naravno, resursi literatura koju smo koristili i tog časa koji se sastoji od koraka. Evo, na primjer, imamo primjer jedne prezentacije za čas, na primjer, bezbednost na internetu.
to je lekcija koja se nalazi i u udžbeniku i koja se realizuje. I ovde počinjemo čas kroz jednu, kroz opasne situacije. I imamo jedan link, on je preuzet zapravo, sada ću vam pustiti kako to izgleda, samo malo, da vidimo da sam naučila to kako treba. Jer vi sad vidite? Nevena? Ne vidimo za sad. Bezbedan internet za celu porodicu. Zaštita ne, ne vidimo, Nataša. Ne vidimo, jel? Ne, ne, ne. Samo malo. Evo, sad ćemo ponovo. Evo, sad ćemo. Sad ćemo da vidimo. Sada? Da, sada se vidi. Dobro. Sadržaja i internet predatora. U parku se najlepše igraš sa svojim drugarima. Zajedno rastete i smišljate najbolju zabavu. U parku znaš da ne treba da prilaziš strancima. Su mama i tata rekli da se paziš i da ne odlutaš. Znaš da uvek treba da potražiš pomoć od nekog odraslog iz porodice. I još jedno super mesto gde možeš da igraš najzanimljivije igrice. I tako dalje. Ja sam da ste videli ovaj... Nešto ti viš. Kad se strop. Da, hajde, hajde. Se čujemo sada? E, sada se čujemo. Dobro, nešto se desilo. Ok. Dobro. Nadam se ste imali prilike da vidite ovaj video zapis. Ako ne, imat ćete na prezentaciji pa ćete moći. I nakon tog video zapisa imamo kratak razgovor. Da li ste vi nekada bili u nekoj opasnoj situaciji? Šta ste tada uradili? I to je prosto šlagvort za... učenici mogu dalje da... Nataša, podeli ponovo prezentaciju. Opet ne. Evo. Pa ja kao podelis. Da li se sada vidi? Da. Dobro. Ja se izvinjam, ne znam zašto se ovo dešava, ali evo dešava se. Tehnika je čudo. Nakon ovaj kratkog razgovora imamo nekoliko slika iz ilustracija zapravo iz radne sveske, razgovaramo o tim ilustracijama i naglašavamo ono što je jako važno, na primjer u ovoj prezentaciji, da profile na društvenim mrežama mogu da kreiraju samo oni koji imaju više od 13 godina. I to je sasvim dovoljno za podršku kako bi se uveli u čas i kako bi istakli ono što nam je značajno. Evo primjera jedne druge prezentacije, digitalna slika, elektronska bojanka, to je nešto novo u drugom razredu i za učenike i za učitelje. I ovde imamo jedno kompletno uputstvo kako otvoriti ili kako pronaći bojanku 3D. I sada imamo kompletno, da kažem, eto, po koracima šta treba da uradimo, donji levi ugao na monitoru računara. Kada kliknete na dugme u donjem levom uglu, otvorit će se sledeći prozor. Evo ga taj prozor. I onda pronađemo zapravo nakon otvaranja prozora, kliknete na bojanka 3D i evo strelica pokazuje kako izgleda ta ikonica. Kada kliknete na tu ikonicu, otvori se ovako, ovakav prozor i onda imamo i objašnjenje šta mi sada tu vidimo. Vidimo platno za crtanje, zatim vidimo liniju alata, zatim vidimo bočni meni, tako da ovo vama olakšava pripremu za čas kao učiteljima, a ako dođe eventualno, a nadamo se da neće, do prekida nastave, može se staviti i u digitalnu učionicu koju koristite na svojoj online platformi, tako da učenici imaju uputstvo za to, kao i ove video zapisi o kojima ćemo kasnije malo razgovarati.
Ono što je značajno za naše radne sveske, to je da su naši instrumenti za samoprocenjivanje od prvog dana i prvog razreda zapravo, na to smo baš onako, vodile smo računa i dosta smo obratile pažnju. U drugom razredu imamo put učenja gde imamo procenjivanje svog znanja, tako što već sami sebe ocenjujem, evo već znam ponešto, ne znam dovoljno li želim da naučim, gde se to čekira, imamo teme, digitalno društvo je ovde predstavljeno i ispod toga svaku lekciju i imamo dva polja koliko znam o ovim temama, gde na početku teme ili kako vi već budete odlučili ili na početku školske godine mogu da popune sve koliko znam o ovim temama, a mogu i na početku svake teme, a onda nakon svake provere znanja i kraja završetka zapravo teme imate uputstvo na našim stranicama za ponavljanje, vrati se na stranu 4 i ocenama od 1 do 5 popuni žuta polja u temi, pa sad ovo je tema digitalno društvo, tako ćeš proceniti koliko si dobro savladao, odnosno savladala ovu temu. Već ih učimo i da brojčano sebe ocenjuju, jer u drugom razredu imamo brojčane ocene. Možda sam ovim odgovorila i na pitanje koje mi je više puta postavljeno ovih dana, to je da li se digitalni svet brojčano ocenjuje, s obzirom da je digitalni svet obavezan predmet, pravilnik o ocenjivanju kaže da se obavezni predmeti brojčano ocenjuju. Imamo još instrumenta za samoprocenjivanje, to su različite tabele sa različitim zahtevima. Evo vidite, imamo da, ne, pa imamo nikada, retko, 2 do 3 puta nedeljno, svakodnevno, gde oni zapravo procenjuju šta i kako, koliko puta nešto koriste. Zatim, evo ga opet neki put učenja, naučio ili naučila sam, posmatranje tokom obilaska, onda sa interneta, iz knjiga, iz časopisa, zapravo stavljamo ih u različite pozicije da na različite načine vrednuju sobstveni rad, a i vršnjački da se vrednuju. Evo ovdje imamo da boje smajliće, što u prvom, što u drugom razredu. Ono na što moram da obratim pažnju u ovom trenutku, a to je ova druga tabela, a to je da prvi put učenici imaju priliku da prave sobstveni grafikon, da oboje polja i tako će dobiti ove subiće gde će zapravo moći da imaju prilike da stvaraju ovaj grafikon, što jeste jedan od ishoda ne digitalnog sveta, ali nekih drugih predmeta. Ono što je nezaobilazno i čini nam se da ćemo tako ostati dosledne ovoj kocki do kraja, to je i u prvom razredu postoje lakva kocka, a evo i u drugom, koja može da se koristi i tokom časova, a može i na kraju samog predmeta kada završite u junu kompletnu radnu svesku, šta znaš sada, što nisi znao ili znala, koja aktivnost je za tebe bila najzanimljivija na ovim časovima. Ova kocka, zapravo šema za ovu kocku se nalazi u pripremama za prvi razred, a nalazi će se i u pripremama za drugi razred. Od mene za sada toliko. Nevena, izvoli. Hvala. Dobar dan sada i od mene. I ja ću odmah podeliti ekran. Ja ću vam sada ispričati nešto o radnoj svesci za prvi razred. Ovo će biti zaista kratak osvrt na radnu svesku za prvi razred. Mislim da je Jelena, čini mi se da je Jelena sada podelila link ka webinaru koji smo prošle godine držale i koji je u celosti bio posvećen radnoj svesci za prvi razred. Dakle, ovako izgleda naslovna strana radne sveske. I Nataša je već pomenula, ovo su likovi DDNN, robotići koji vode naše učenike kroz otkrivanje digitalnog sveta. U radnoj svesci za prvi razred postoje različiti zadaci, odnosno zadaci različitog tipa, pa recimo zadaci isparivanja. Naravno, ide ceo tekst, jasna instrukcija u vezi sa ovim zadacima. Zadaci sređivanja, ovo je slagalice i ono što je zanimljivo, Nataša je i to spomenula, na kraju radne sveske 1 i 2 se nalaze prilozi i među njima su oni gde je zadatak učenika da iseku delove
recimo slagalice, pa da na određenoj strani u radnoj svesci zalepe slagalicu kada je slože, čime se jeli, osim učenja o digitalnom svetu, razvija, pažnja posvećuje i razvijanju motorike. Evo još jedne vrste zadataka u prilogu, znači tema je zanimanja u digitalnom svetu i zanimanja, u digitalnom svetu i zanimanja nekada. U prilogu se nalaze zanimanja, to je sličice na kojima su predstavljena zanimanja. Ovom u radnoj svesci imamo kategorije nekada i u digitalnom svetu. Ovo su sličice koje deca seku iz priloga i na kraju kada iseku sličice treba da ih razvrstaju i zalepe na odgovarajuće mesto u radnoj svesci. Vidi se da ovaj zadatak zahteva da učenici budu aktivni, ali zahteva i kritičko promišljanje, prosto moraju da procene šta je na slici prikazano i u koju kategoriju spada. Radna sveska za prvi razred ima i četiri strane predviđene za ponavljanje. Za ponavljanje gradiva. Na pojedinim stranama nalaze se i zadaci za samoprocjenjivanje, o tome je Nataša već pričala. Radna sveska, to jest program prvog razreda, predviđa da učenicima pokažemo kako u digitalnom svetu možemo pomoću digitalnih uređaja da učimo, odnosno da konzumiramo sadržaje u vezi sa kulturom. I ovde imamo QR kodove koji vode ka određenim sadržajima. Evo vidimo pozorišna predstava, likovna izložba, koncert. Takođe imamo i QR kodove kojima učenici mogu da posete virtuelne izložbe muzeja ili kako mogu da uče pomoću digitalnih uređaja. Tako imamo QR kodove koji vode ka video lekcijama, ka edukativnim video zapisima na YouTube-u, na internetu, ali i recimo do prirodnjačkog, mogu da posete prirodnjački centar u Svilajncu i nešto nauče o prirodi. Ovde imamo naravno i QR kodove kojima možemo pokazati učenicima kako da koriste digitalnu biblioteku, a zadatak sa desne strane je naravno opet razvijanje razvijanje motorike, ali ovaj zadatak je zanimljiv zato što je to prvi zadatak gde učenici treba da prate korake, odnosno to je prvi zadatak gde se uvodi algoritam. Radna sveska pruža i zadatke višestrukog izbora, ali i esejske zadatke. Vidite da se ovde nalaze sadržaj, prosto ovo su sadržaji koje propisuje program nastave i učenja. Ovde vidimo da učenici mogu i da samo procenjuju svoje znanje i to recimo i svoje navike kroz zadatke dvočlanog izbora. Imamo zadatak esejskog tipa, ali zadatak koji omogućava i kreativno izražavanje učenika. U pitanju je strip koji učenici treba da nastave. Sad ću ja malo požuriti da bismo ostavili dovoljno vremena za drugi razred. Novina i ono što je, u stvari ono što je najveća novina uvođenjem predmeta digitalni svet je u stvari tema algoritamski način razmišljanja i ovo je sam početak gde učenici o algoritmu uče kroz situacije svakodnevnog života, pa je tu recimo zadatak učenika da poređaju pravilnim redosledom korake koje moramo proći prilikom pranja zuba ili prilikom prelaženja ulice, što opet
Nataša je pomenula korelaciju sa različitim nastavnim predmetima. Evo opet situacije svakodnevnog života, postavljanje stola i onda kreću igroliki sadržaji koji naravno učenike uvode kroz te neke igrice u algoritamski način razmišljanja. Učenici treba da ispisuju korake, da boje prema uputstvu mrežu tako da dobiju odgovarajuću sliku. Naravno, na kraju radne sveske nalaze se rešenja zadataka i ono što je naravno značajno, radna sveska ima i svoju digitalnu verziju koja se nalazi na sajtu EKC Skola kao i svi ostali digitalni udžbenici Kreativnog centra, a ja ću vam kasnije pokazati neke od zadataka koje možemo naći u digitalnom udžbeniku. Toliko od mene za sada. Sad se Nataša vraća na scenu. Nataša? Da, sada opet ja, evo tu sam. Dobro. Trudimo se onako da ne budemo zamorne, a s druge strane da ne propustimo nešto, ali eto, ako šta god da treba, tu smo. Evo. Samo malo. Digitalni svet za drugi razred, radna sveska. Kao što sam malo pre pokazala, evo je Korica, još nije izašao iz štampe, uskoro će izaći. Evo vidim i neka pitanja u četu, uskoro izlazi iz štampe i da, biće i na mađarskom jeziku. Nećemo prikazivati čitavu radnu svesku i sve sadržaje, već samo neke odabrane strane. Evo, na primjer, online učenje. Kao što vidite, imamo strip, imamo dosta i teksta, oni su sada već i drugi razred, ali onako trudili smo se da to bude prihvatljivo za decu i da se zapravo sa decom dosta razgovara o ovim situacijama. Ovi sadašnji drugaci su bili u prilici da prošle godine koriste neke od platformi i neke od digitalne učionice, kako, u kojoj meri, to je sada sve naravno različito u svim školama, ali svakako već imaju neko iskustvo, možda čak i njihovi roditelji više nego oni, ali svakako deca znaju o čemu se radi. Međutim, poštujući programske zahteve, evo krećemo od online učenja i nastavljamo se na digitalni udžbenik. Digitalni udžbenik, imali smo ga i u prvom razredu, evo sada i u drugom. Prikazujemo ono što je zanimljivo za digitalni udžbenik i ono po čemu se izdvaja svaki digitalni udžbenik, na primjer audio zapis, pa evo ovdje video zapis. Tako da to također stoji u radnim sveskama. Kada je reč o kreiranju digitalnih slika, to je potpuna novina. Ona se radi i u radnoj svesci, malo pre sam govorila o tome. Ovakvi oblici se nalaze kao u prilogu radne sveske. Oni se seku radi se u samoj radnoj svesci, a ovo što vidite na računaru sada su zapravo primjeri kako se radi na računaru. Sam program predviđa da nastavnik, odnosno učitelj, više radi na računaru, no sama deca, u zavisnosti od toga koliko ima, kakve su tehničke mogućnosti. Imali ste prilike da vidite malo pre jednu prezentaciju, imamo i ovakve prezentacije i za ove časove, a postojaće i video uputstvo kako se zapravo dolazi do ovakvih digitalnih slika i kako se kreiraju ovakve digitalne slike. Učenici uče zapravo koje alate da koriste. Ono što moram da naglasim, da sam program nije predvideo sam nastavni program nije predvideo koji računarski program treba da se koristi za kreiranje digitalnih slika. Mi smo se odlučile za 3D Bojanku, zapravo zato što smo smatrali da je jednostavna i da u drugom razredu treba da što jednostavni program učenici dobiju, a kasnije u nekom drugom razredu, sljedećem razredu, će verovatno biti i nekih složenijih programa, onako kako bude ministarstvo naravno i zahtevalo u zavisnosti od programa nastave i učenja. Ono što jeste važno, to je da osim rada na računaru imamo u radnoj svesti i da nacrtaju, zatim da na kraju knjige imaju figure, da zalepe, da
naprave sliku. Znači, nismo odustale od ideje da učenici i u samoj radnoj svesti dosta rade. Onda ono što je neizostavno, kako radi internet, jako je važno. Svi su danas, svima je internet značajan resurs za, i za rad i za zabavu. Naravno, ako od učenika je jako važno da razvijamo tu digitalnu pismenost, pa evo jednog stripa, evo kao tako počinje prosto kako jedan drugom šalju NN i DDNN poruke. U istoj lekciji imamo osmosmerku, da ne ponavljam da je korelacija jako važna, ali takođe i da razvijaju i zaključivanje, da istražuju, da pronađu reči. Zatim imamo pokretne slike, one se takođe, to je takođe novina u programu. Evo ovde imamo animaciju, sliku u pokretu, imamo ovde niz sličica kako jedan pas trči. Kada očitate ovaj QR kod, imat ćete prilike da vidite baš ovako ovog psa koji se zapravo, kako kažem, pokreće. Kako mi pravimo digitalne slike, kako će učenici raditi, evo ovo imaju u prilogu, ove sličice biljke, kako raste biljka, kada to poređaju po redosledu, mogu da fotografišu i da takođe naprave animaciju, odnosno sliku u pokretu. U našim pripremama takođe postoji nekoliko video zapisa različitih slika u pokretu na različite načine i naravno uz pripremu dobit ćete i te linkove. Internet bonton, izuzetno važna stvar, čini nam se da nam je važno, ne znam gde nam je važnija, da li u digitalnom svetu ili u onom svetu koji nije digitalno, odnosno važno nam je stalno i ono što se odnosi na svakodnevni život odnosi se naravno i na internet, da se pre svega učenici uče lepom ponašanju, a naravno ono što je važno za digitalno okruženje, evo na primjer da se odgovara na poruke mailove na vreme ili da se potvrde poruka stigla ili da ne bude poruka da bude primerena, odnosno da ne bude sadržaj neprimeren, da se ne zatrpavaju tuđi uređaji nepotrebnim porukama i tako dalje. Zatim, kada koristimo digitalne uređaje, mi smo svedoci koliko je zapravo značajno da učenici u određeno vreme koriste digitalne uređaje i da to ne bude čitavog dana i da to ne bude opsesija, tako da postoji jedan plan aktivnosti, kako recimo naš neki predlog, pa se o tome razgovara, a onda učenici prave sopstveni plan aktivnosti i tu se uče zapravo kako i da planiraju svoje vreme, a i kako da imaju sve segmente koje su važne za njihov razvoj. Zaštita ličnih podataka, izuzetno važna stvar. Mi smo ovde stavili i neke sličice, kao što vidite, otisak prsta, imamo na telefonu drugu vrstu zaštite, a imamo ovde jedan takođe strip, vrati mi telefon, tvoja lozinka je digitalni svet, mogla si da smisliš i nešto teže, i evo primjera jedne lozinke, ovo se nalazi, ovaj primjer lozinke u našem udžbeniku, ona naravno ima svoju svrhu, pazi na svoju bezbednost i zdravlje, namjerno je tako i napisana, da se stalno podsjećamo koliko je važno da očuvamo svoje zdravlje, ali naravno i bezbednost, i učenici se uče kreiranju lozinke, što jeste programski zahtev. Ne bih volila da se učitelji uplaše, nije ništa komplikovano, niti je teško, i veliku podršku smo napravili da zaista i oni učitelji koji možda nisu uspeli do sada da razviju dovoljno digitalne kompetencije, budu sasvim sigurni da mogu ove sadržaje da realizuju kako treba i dođu do željenih ishoda sa svojim učenicima. Evo, na primjer, slagalice. Imali smo i u prvom razredu, a već u drugom razredu imamo slagalicu koja je zapravo nastavljanje rečenica, reči, sklapanje rečenica. Ona je malo teža u odnosu na prvi razred, ali je vrlo, vrlo zanimljiva i šarena. Krećemo naravno sa algoritmom i tu krećemo sa seckanjem i kako da nacrtamo ribu i na kraju knjige imamo prilog, isečemo ove sličice i onda poređamo po tom redosledu. Još jedan zahtev stoji u knjizi, sada da oni po tom redosledu nacrtaju ribu, i to je prvo, da kažem, prvi koraci u algoritmu. E onda imamo dalje, imamo algoritam koji se zapravo ponavlja, i evo ovde imamo NN i DD, DD treba da stigne do NN-a,
koji se nalazi na trećem spratu. I ovaj, zapravo je cilj bio da se prikaže da niz koraka koji se ponavljaju treba da uradi. Evo vidite, napravila je 5 koraka do stepeništa, prešla je 9 stepenika. Pa je onda opet uradila. Napravila 5 koraka do stepeništa, pa prešla ovaj, dalje. Sada učenici treba da napišu koliko? 9 stepenika. I tako do kraja. Zašto stoji ova slika godišnjih doba? Zato što zapravo i treba da prikažemo kroz, eto, na, da kažem, svakodnevni život kako se menjaju godišnja doba, tako se i u krug ponovo i ponovo, tako se i ovaj algoritam rešava, a to je da idemo jedno, drugo, pa onda opet jedno, drugo, pa i tako u krug ovaj, možemo tako da ponavljamo korake. Prvi korak u programiranju, naš izbor je bio da izaberemo igricu Angry Birds, ovaj, to je ova crvena ptica, možda su neki imali prilike da je vide. Cilj je da stigne do ovog zelenog stvorenja. Ovaj, i tu sada zapravo vidite ovde kodove, odnosno blokove, i imamo kada kreneš, pomeri se napred, okreni se levo, pomeri se napred, okreni se desno i pomeri se napred i stići ćeš do cilja. Kada se očitaju ovi QR kodovi, ovaj, možete da uđete na ovu igricu. Ovde imamo i objašnjenje za kreiranje ovog programa, potrebni su blokovi. Kada kreneš, pomeri se napred, okreni se levo, okreni se desno. Više ovakvih problema možeš da vidiš i rešavaš na sajtovima namenjenim učenju, kodiranja. Evo imate i sajtove, to je i za učenike i za vas, ovaj, da prosto možete da se oprobate. Zatim imamo ono što smo imali slično i u prvom razredu, to je da zapravo učenici pronađu put na osnovu ovog, ovih blokova koji su napisani ovde sa strane i onda ih pitamo, vidite, B je biblioteka, M je muzej, Š je škola, zatim u svesci imamo niz pitanja do gde je stiglo, gde je stigla DD, ovaj, pa ako je stigla do slova B, onda je stigla do biblioteke, ako je stigla do M, onda je stigla do muzeja, ako je stigla do Š, do škola, trebalo je zapravo da stigne u biblioteku i onda možemo da analiziramo da li smo pratili blokove kako, onako kako je ovde napisano. Zatim imamo istu priču, ali sad već malo onako drugačiju, a zapravo istu. Ista igrica, prazna mesta, sa priloga sa šeste strane, učenici iseku ove sličice gde piše pomeri se napred, napred, pa ima ovde okreni se desno i levo i onda oni poređaju po redosledu da koji ova slika zapravo i prikazuje, tako da ptičica stigne do zelenog stvorenja i kada učitelj proveri da li je to tačno, a postoje i tačna rešenja, odnosno rešenja u samoj radnoj svesci, onda oni zalepe ove blokove koje su zapravo isekli. Ono što jeste takođe novina u programu, to je napravimo program, pokrenimo uređaj. Ovo je mikrobit uređaj. Svaka škola je dobila mikrobit uređaje u Srbiji. Nisu dobile sve škole isti broj mikrobitova, ali imaju ih sve škole, tako da vrlo se jednostavno koriste i mogu da tražite od svojih direktora ili već ko je zadužen za informatičara da zapravo za ove časove, oni su na samom kraju ovaj programa, odnosno u junu mesecu i tada ćete moći da ih koristite i Nevena će malo kasnije pokazati kako to zaista uči, a naravno neka priča ova webinar imamo. Dobro. Ove, a naravno, osim što će učenici raditi na mikrobit uređajima, imaju i u radnoj svesci ovaj, zadatke da smisle 3 koda po svom izboru, da isprogramiraju uređaj tako da pokazuje srce, smajlija, sunce ili nešto sasvim drugo. Ovo su prazna polja i kada to urade, onda jedan po jedan ili u grupama, u zavisnosti od tehničkih mogućnosti, mogu da ovaj, se isprobaju svoj rad. Nije komplikovano, možda deluje na početku, ali zaista nije.
Naravno i radna sveska za drugi razred ima provere znanja, odnosno da ponovimo za svaku temu po jednu, a kao što imamo prezentaciju za godišnji kviz u prvom razredu, tako će postojati prezentacija za godišnji kviz i u drugom razredu, tako da će moći da postoji i, i takva vrsta, da kažem, provere, obnavljanja, sistematizacije. Hvala. I evo sad će Nevena opet. I znači ponovo ja, da, da li me čuješ, Nataša? Znam da me ostali čuju, samo... Da, čujem, čujem. Dobro, drago mi je. E ovako, nadam se i da me vidite. Koleginica Nataša je pitala u četu na koji način mogu da se očitaju QR kodovi. Ja samo sada želim da vam pokažem to onima koji ne znaju, pošto je to izuzetno jednostavno. Dakle, pomoću svojih pametnih telefona. Pokazat ću ovako da biste prosto videli pomoću svojih pametnih telefona očitavate QR kodove. Na taj pomoću, to jest svaki pametni telefon u sebi ima razne programe, aplikacije. Većina nas koristi Viber, Viber, kako god da ga zovete. Taj program, ta aplikacija ima u sebi deo koji služi za očitavanje QR kodova. Dakle, možete, ukoliko želite sada da pokušate, možete da otvorite na svom mobilnom telefonu. Vidim da se ne vidi u stvari šta ja prikazujem na mobilnom telefonu, je li tako? U Viber aplikaciji, kada otvorite Viber aplikaciju, dole imate one tri crtice u desnom donjem uglu, tri crtice ispod kojih piše još. Kada kliknete na to, otvara se vaš profil na Viber aplikaciji i u gornjem desnom uglu imate mali ljubičasti QR kod. Kliknete na njega i otvorit će se skener QR kodova, odnosno to izgleda kao kamera. Vi ste praktično pokrenuli kameru, ali potrebno je da kameru usmerite ka QR kodu i na njemu će se pokazati da je QR kod očitan, pisaće otvori, kliknete na to otvori i telefon vas vodi na QR kod. E sad, ono što je jako značajno je da Nataša i ja smo pripremile naravno 36 priprema za ove časove. Da, Jasmina, vidim, znam da se ne vidi dobro, ali evo drugog rešenja. Vi kao učitelji imat ćete pripreme na raspolaganju, a Nataša i ja smo u svaku pripremu stavile link kao onom sadržaju koji je dat u QR kodu. Tako da vi na samom času možete sa računara da pokrenete, da otvorite taj link i da projektujete učenicima sadržaj sa QR koda. E, a sada idemo dalje. Šta sam još htjela da vam kažem? Nataša i ja vam stojimo na raspolaganju, naravno, pored priprema, video uputstava i ostalih prezentacija, Nataša i ja vam stojimo na raspolaganju kao podrška. U četu ćemo napisati naše mail adrese, tako da vi možete, kada vam je potrebna pomoć, kada imate neku nedoumicu, da nam napišete mail i mi ćemo vam odobriti. To jest odgovoriti na mail. E, a sad šta sam htjela? Da, sada bih ja mogla da vam prikažem ono što je u stvari planirano da vam ja prikažem. Evo, sada ću podeliti svoj ekran. Samo trenutak. Evo ga. Sada nadam se da vidite moj ekran.
I sada ću vam pokazati šta je to u stvari što mi nudimo kao podršku. Nataša je pomenula video uputstva. Pošto u drugom razredu je predviđeno dosta rada na računaru za učenike i ima dosta stvari gde, koje nisu poznate, prosto koje i učiteljima nisu mnogo poznate. Nataša i ja smo pripremile video uputstva za korišćenje 3D bojanke za svaki čas, i za onaj deo o programiranju, odnosno algoritamski način razmišljenja. Pa sad ću vam pustiti najkraće video uputstvo koje smo pripremile, da vidite kako to izgleda. Na prethodnom času smo nacrtali, kreirali digitalnu sliku. Sada je potrebno da naučimo kako da je sačuvamo. Sliku čuvamo tako što u gornjem levom uglu ekrana kliknemo na dugme meni. Klikom na dugme meni otvara nam se novi prozor. Sa leve strane biramo dugme sačuvaj kao. Klikom na to dugme sa desne strane nam se nude različiti načini čuvanja slike. Mi ćemo sačuvati kao sliku, znači biramo dugme slika i tada nam se otvara prozor u okviru koga treba da odaberemo gde želimo da sačuvamo našu sliku. Ja ću odabrati prozor slike, folder slike, i sada je potrebno da svom dokumentu, odnosno svojoj slici, dam naziv. Ovde piše ime datoteke, znači obrisat ću ovo bez naslova i napisat ću, na primer, slika 1. Ostalo je još da kliknem na dugme sačuvaj i slika je sačuvana. Dobro, to je bio samo trenutak da sada isključim ovaj deo. Naš današnji zadatak je da napravimo... A sada ćete slušati drugu lekciju. Nećete. Ono što sam želela da vam kažem, znači Nataša vam je malo pre pokazala prezentacije. Za časove postoje, znači postoji podrška u vidu prezentacija, postoji podrška u vidu ovih video uputstava, tako da učitelj može sam da odabere koji način njemu više odgovara. A sada pričamo o onom delu u okviru teme algoritamski način razmišljenja, onaj deo koji se odnosi na kreiranje programa u vizualnom programskom jeziku. Mi smo odabrale da se taj deo programa realizuje kroz korišćenje sajta Code.org. To je sajt koji je namenjen učenju, to je s tim prvim koracima u programiranju baš za učenike, ima i za najmlađe učenike, i sajt je, kao što vidite, preveden na srpski jezik. Mi smo odabrale nekoliko tih vežbi koje se nalaze na sajtu. Inače, evo vidite, ovo je čas koda iz 2013. godine. Pošto postoji takmičenja i nedelje namenjene učenju programiranja u celom svetu, ovo je u stvari nastalo u tu svrhu za učenje programiranja, za prve korake u programiranju još 2013. godine. Evo sada možete da vidite, pokazat ću vam kako to funkcioniše. Znači, u pitanju je vizualno
programiranje, odnosno programiranje pomoću blokova. I Nataša vam je pokazala da u samoj radnoj svesti se nalaze upravo ovi blokovi. Želele smo da povežemo ono što će deca praktično raditi sa onim što se nalazi u radnoj svesti. Evo vidite Angry Bird, odnosno ova crvena ptičica, treba da dođe do zelenog stvorenja, odnosno do ove zelene životinje. Sačekat ću da se isključi ton. Dobro. Kako to radi? Tako što, znači, imamo ovaj početni blok kada kreneš, on je narandžast, i onda šta treba Angry Bird da uradi? Pomeri se jedan korak napred, taj blok je već tu, pomeri se još jedan korak napred. Kako se to radi? Tako što se jednostavno prevuče ovaj blok i nalepi na prethodni. E sada, i učitelji, a i deca mogu da provere da li su dobro uradili tako što će koristiti ovu simulaciju sa desne strane jednostavnim klikom na narandžasto polje izvrši. Evo. Sada će Angry Bird, evo, znači, kaže čestitamo, uspešno sam rešila mozgalicu, idem dalje, otvara se novi zadatak, sada treba opet ptica da dođe do zelene životinje, kada krene treba da se pomeri jedan korak, treba da se pomeri još jedan korak napred i još jedan korak napred, i onda kliknemo da proverimo da li je dobro urađen zadatak. Da, vidite, program odmah izbacuje povratnu informaciju, tako da učenik zna ako da li je tačno ili nije tačno uradio. Ako nije tačno uradio, jednostavno samo ispravi grešku, pronađe grešku i nastavlja. Evo vidite, ovde se sad uvodi i novi, ovo je Nataša već pokazala, novi blok, a to je da treba da se okrene desno i tako dalje. Naravno, vi možete vežbati, ponavljam, osim QR kodova u radnoj svesti, zadatak može da se radi i direktno, odnosno ovom sajtu može da se priđe direktno iz pripreme, jer smo u pripreme stavile ove linkove. E sad, ja samo trenutak da otvorim sledeću karticu. Moraću da isključim deljenje ekrana da bih mogla da zatvorim ovu i otvorim sledeću karticu. Sada ću ponovo podeliti ekran. Samo trenutak, ja se izvinjavam. O, zanimljivo. Nataša, možeš da preuzmeš dok ja ne rešim problem koji mi je blokirao mi je. Dobro. Evo me, vratila sam se u... evo ga. Da li se vidi ovo što ja prikazujem? Da. Dobro. Dakle, Nataša je pomenula, na kraju godine imamo dva časa tokom kojih treba da ostvarujemo ishod koji kaže kreiranje programa pomoću koga se upravlja digitalnim uređajem. I Nataša je napomenula da smo predvidele, kao što i uputstvo za ostvarivanje programa kaže, predvidele smo da se koriste mikrobit uređaji koji su školama dodeljeni u okviru projekta Škole za 21. vek, tako da bi trebalo da sve škole imaju te uređaje.
šta je važno? Program za, za upravljanje tim uređajima je na internetu i može da se lokalizovan je na srpski jezik. Evo vi vidite kako izgleda taj program. Naravno, opet u pripremama nalazi se link, a i u samoj radnoj svesti nalazi se link koji vodi direktno na ovaj sajt. A kako se upravlja uređajem? Znači, jako je jednostavno i vrlo slično onome što sam malo pre pokazala. Znači, sa leve strane nalazi se simulator mikrobit uređaja gde proveravamo da li smo uspešno kreirali kod. A kako kreiramo? Ovde sa desne strane je prostor u kome se kreira i krećemo tako što mi smo predvidjeli, samo su dva časa u pitanju, znači predvidjeli smo da se koriste samo osnovni blokovi. Kliknemo na dugme osnovni blokovi i odaberemo blok koji želimo. To je blok prikaži diode i blok stalno ponavljaj. Naprimjer, u ovom slučaju ja želim to da koristim. I sada vidite da sam mikrobit uređaj ima ima 25 LED sijalica malih, ove tačkice, a ovde vidimo da ovaj blok ima 25 kvadratića. I sad ja želim nešto da napravim, da prikažem na simulatoru. Evo, najprostiji Smajli će biti u pitanju i ja sada kliknem ovde i vidite da simulator pokazuje da se smajli, to jest da su sijalice uključene i kako to izgleda. Sada ću ja dodati još dodaću još i ovu opciju i recimo dodaću ovo i sad ćemo da vidimo kako će da izgleda, šta će simulator da pokaže. Sijalice se uključuju i isključuju. Vidite, napravila sam da je pauza 2 sekunde između ponavljanja. Eto, kao što vidite, nije teško. I šta je još važno, ne moramo čak ni da imamo sam mikrobit uređaj, jer učenicima možemo da pokažemo na simulatoru kako radi njihov, kako bi radio njihov uređaj i da li, i kako izgleda kod koji su, šta čini kod koji su oni napravili, odnosno program koji su oni kreirali. I naravno, i za ovo postoji video uputstvo koje imate, pa možete učenicima tokom časa pustiti, a i sami učenici mogu kod kuće odgledati, naravno pod nadzorom roditelja, odgledati video uputstvo i sami pokušati ovo da urade. To je to i želela sam još da vam pokažem ovu, samo trenutak. Želela sam još da vam pokažem digitalnu radnu svesku. Evo je digitalna radna sveska. Prvo ću vam pokazati vodič kroz digitalnu radnu svesku. Vidite da ona izgleda, znači u digitalnoj radnoj svesci imamo ona izgleda isto kao štampani udžbenik, štampana radna sveska, osim što su neki zadaci urađeni tako da budu interaktivni, odnosno svi zadaci koje je bilo moguće učiniti interaktivnim, tako su kreirani i postoje još dodatni interaktivni zadaci koje možemo koristiti na času ili učenici kod kuće. Ovaj vodič želim da vam pokažem zato što se na samom početku i radne sveske i vodiča nalazi put učenja. To je
način kako možemo postavljati sa učenicima ciljeve u učenju i upravljati svojim učenicima, znači svojim učenjem. Znači na početku samog učenja, recimo na početku nastavne teme sa učenicima prođemo kroz to koji su sve to sadržaj, odnosno šta je to sve što treba da naučimo u okviru neke nastavne teme i onda sa učenicima, svaki učenik za sebe ili mi frontalno možemo da procenimo koliko učenici već znaju o ovim temama, o ovim sadržajima, a na kraju onda kada se završi obradi nastavna tema mogu da ocene koliko su naučili tokom rada u okviru nastavne teme i sada naravno učitelj može da sam da odluči da li će to raditi tako što će postavljati smajliće i na taj način ocenjivati ili tako što će svoje predznanje, odnosno svoj napredak u učenju, ocenjivati brojčano. Znači na učitelju je da o tome odluči. A sada da vidimo kako izgledaju stranice samih lekcija. Vidite da digitalna radna sveska jako je jednostavno za kretanje kroz nju. Imamo ove bočne strelice, a imamo i sadržaj koji se nalazi ovde u gornjem levom uglu. Otvorimo sadržaj, odaberemo temu. Kada otvorimo temu, odaberemo lekciju u okviru teme. Dobro, možda će i hteti. Izgleda da ja imam neki problem u ovom trenutku sa računarom. To se naravno dešava za inat meni, ali... Uvek. Ali to ne znači da ću ja odustati. Naravno. I posustati. Dakle, otvorit ću ja ponovo radnu svesku, pa ću odabrati temu digitalno društvo, nastavnu jedinicu online učenje, a sada ću proširiti da vidite, snašla sam se. Dakle, vidite, izgleda isto kao u radnoj svesci, imamo strip kroz koji je prikazano kako to učimo online, odnosno na koji sve način možemo učiti online. A tu su sada interaktivni zadaci i naravno korelacija sa nastavom u ovom slučaju srpskog jezika. Učenici treba da spoje rečenicu. Samo bi ja mogla da ćutim dok ovo radim, da bih znala šta radim. Najbolje je... Pored učenja, najbolje je kada pored učenja koristimo i pored učenja u školi koristimo i školsku platformu za online učenje i kao što vidite ovde proverimo i učenik dobija povratnu informaciju odmah da li je dobro uradio. Ako nije dobro uradio, imamo kružić koji ponovo otvara zadatak, pa učenik sam može ponovo da pokuša da reši. Sad ovde imamo još nekakve sadržaje. Vidite, to je zadatak koji se čekira. Pa onda imamo samo procenu, rečnik, gde ključne reči možemo otvoriti i skrenuti učenicima pažnju na ključne reči. I još jedan zadatak, ovde učenici treba da pomeranjem slova sastave reč, odnosno naziv školske platforme za učenje. Izgleda da mene sada ne želi da sluša ovaj, ali ja ću mu opet doskočiti. Želim samo još jednu stranu da vam pokažem, još jednu lekciju iz digitalnog udžbenika da biste vi dobili, prosto da biste videli kako to izgleda. Evo recimo lekcija digitalni udžbenik. Ovde vidimo koje sve mogućnosti ima učenika
jedan, može da ima jedan digitalni udžbenik. Ovde vidimo i QR kod koji nas vodi ka simulaciji da bi učenici eto saznali nešto novo, šta su simulacije i mogu da isprobaju simulaciju. Onda ovde učenici, ne čitam šta piše, čekiraju znači koje ove su šta sve mogu da urade pomoću digitalnog udžbenika. Ovde vidimo da koja je prednost recimo digitalne radne sveske, deo koji želimo da posebno naglasimo učenicima, možemo samo jednim klikom da, ili recimo evo zadatak, samo jednim klikom da istaknemo na tabli. Ovde vidimo da učenici mogu da procenju, rade samo procenu pomoću digitalnog, to jest interaktivnu samoprocenu i evo i ovde mogu da rešavaju zadatak interaktivni i to je to. Nataša, da li sam rekla sve što je planirano da ja kažem? Ja znam da ti želiš da mi kažeš da sam i preterala. I preterala, i previše, ostalo? Da. Dobro, da li je nešto ostalo što još treba da se kaže, eventualno? Da ja u ovom trenutku zaista nemam ništa što bih dodala. Pokušala sam da odgovorim na neka pitanja koja su ovde bila, da evo za sve one koji nisu možda u četu pogledali, bilo je pitanje za ocenjivanje digitalnog sveta, s obzirom da je digitalni svet obavezan predmet, a pravilnik predviđa da se obavezni predmeti, pravilnik o ocenjivanju predviđa se obavezni predmeti ocenjuju brojčano, onda je prirodno da se i ovaj predmet ocenjuje brojčano. Ukoliko pravilnik ne kaže drugačije, onda i ovaj predmet ulazi u prosek za uspeha, tako da bi trebalo da je to to. Ukoliko nije ovako kako ja kažem, nama će ministarstvo svakako poslati neko uputstvo, ali pravilnik o ocenjivanju je onaj koji kaže kako ocenjujemo. Ja sam videla to i pitanje je bilo gde će se postaviti ova video uputstva, to će biti na kanalu Kreativnog centra i naravno dobit ćete obaveštenje o tome kako će to da se preuzme, moći će sigurno, naravno naši mailovi, evo ja ću staviti svoj, Nevena će ukucati svoj, za sve one kojima je potrebna podrška. Ja ću samo da se ubacim kratko dok vi ostavljate vaše kontakt podatke, baš na tu temu priprema planova, video uputstava, da koliko bude radio sa našom radnom sveskom Digitalni svet, bilo jedan, bilo dva, dobija čitav komplet materijala koji prati program radne sveske. To podrazumeva i korišćenje digitalnog udžbenika koji je Nevena upravo predstavila. Za to je potrebno samo da nam se javite na mail jelena.potric@kreativnicentar.rs, dobijate kod i imate pristup i digitalnom udžbeniku za digitalni svet. Tako da ja ne znam isto da li je ostalo još nešto da nismo odgovorili. Gde ostavljamo podatke, pitaju učesnici. Da, što se tiče potvrda, mi smo rekli da svako ko je prisustvovao ovom webinaru ima pravo na potvrdu o prisustvu. Dakle, ovo nije akreditovan webinar, ali svakako znači za vaše stručno usavršavanje. Ja vas samo molim da svoje podatke, ime, prezime, mesto i naziv školu koje radite pošaljete na adresu jelena.potric@kreativnicentar.rs. Ovo je način da ostavite podatke, baš zato neko je pomenuo i na početku što Zoom evidencija nije uvek prema imenu i prezimenu korisnika ili neko je pomenuo da se preko Zoom akaunta sina ulogovao ili tako. Tako da je zbog toga ovo je to način, a tu na taj način možete da iskoristite priliku i da postavite još neko pitanje koje imate naknadno, možda budete inspirisani nakon ovog predavanja, mi ćemo rado proslediti autorkama, odgovoriti. Takođe bih potvrdila ovo što je Nataša pomenula, da ćete biti obavešteni u momentu kada Digitalni svet 2 bude izašao iz štampe i kada je moment da možete da ga naručite. Opet kažem, kad budete slali mail na ovaj moj mail jelena.potric@kreativnicentar.rs, možete i da kažete da ste zainteresovani za radnu svesku, pa ćete i na taj način dobiti obaveštenje kroz jedno pismo, newsletter, svakako ćete biti obavešteni o sve.
Ne znam da li bi autorki još nešto žele da... Evo, ja samo da, pošto smo mi napisale mail, ali, ali se onda to negde zagubilo. Evo, ja sam Nevenin iskopirala. Nevena Perić, upravo sam sada napisala. Evo, sad ću i svoj još jedan put. Dok Nataša to radi, ja samo da odgovorim. Neko ovde postavlja pitanje da li je udžbenik usklađen sa planom koji je dao ZUOV. Ovako, plan, sve nastavne jedinice se nalaze, to jest svi programski sadržaji se nalaze u radnoj svesci kao i u planu koji je dao ZUOV. Nataša i ja smo upravo zbog toga što postoji neznatno odstupanje u redosledu nastavnih jedinica u pripremama napisale, znači svaka priprema nosi, ima naslov nastavne jedinice, tako da vi možete iz seta priprema da odaberete onu koju trenutno radite. Ne morate da radite redosledom koji smo mi dali. Mi smo prosto pratile redosled naslova iz radne sveske, ali naravno ukoliko želite da pratite onaj redosled koji je dao ZUOV, vi možete jednostavno da otvarate na pripreme, odnosno da pratite taj redosled. Nataša, htela si nešto da kažeš? Ne, ne, samo sam ispratila. Svakako, redosled nastavnih jedinica koje je pravilnik predvideo, zapravo to su nastavne jedinice, kod svih izdavačkih kuća pa i ovde, to su nastavne jedinice koje se samo drugačije zovu, ali sadržaji su isti. Sada, što se samih programa tiče koji će se koristiti, to zavisi naravno i od učitelja i od tehničkih mogućnosti, a naše pripreme vam nude da zapravo svaki čas, da je svaki čas odvojen i ne mora da bude na tom mestu gde smo ga mi sada stavili. Znači, vi ćete moći potpuno da ga premestite tamo gde vama to odgovara. Evo sad je bilo jedno pitanje, da li će na RTS planeti, čekajte samo mi ode mi sa to, biti, da li će na RTS planeti biti časovi digitalnog sveta? Da, bit će. Bit će. Writing's not that easy, but... Bit će. Ovo, ja pravim book. Dobro. Sad se ne čuješ, Nevena? Da. Želim samo još jednom da postavim link ka ovom webinaru od prošle godine za učitelje koji će sada uzeti prvi razred, to jest ove godine raditi u prvom razredu, da mogu da odgledaju webinar prošlogodišnji koji je prilično detaljan kada je u pitanju program u prvom razredu. Mogu ja to da uradim? Link. Da, hajde, važi Jelena. Evo još jednom da kažem samo nešto, pošto mnogi pišu mailove svoje ovde u četu, sad ne znam, možda je došlo do zabune, Jelena je napisala svoj mail i ja sam ponovo to iskopirala i sada ću ponovo. Dakle, za potvrde se javljate ovde na ovaj mail i znači to je adresa gde treba da pošaljete ime, prezime, naziv i mesto škole. Odavde teško da ćemo moći sve da iskopiramo, nekog ćemo sigurno izostaviti, tako da vas molim, eto, evo, da, znači na jelena.potrić, nemojte ovde ostavljati mailove, možda se nismo, mi 100 puta smo pomenuli mailove, pa možda se nismo najbolje razumeli, Jeleni pošaljite i dobit ćete potvrdu. Izvolite ako imate još neko pitanje. Nevena, ne čuješ se? Ne znam da li smo odgovorile na sva pitanja koja su postavljena. Evo, izvolite, Jelena... kolege, ako smo nešto propustili, ponovo slobodno postavite. Odgovorili smo na sve što je bilo postavljeno. E sad ostavit ćemo malo prostora da ljudi možda još nešto pitaju, ali ja bih vam se zahvalila na divnoj prezentaciji, na temeljnoj, zanimljivoj prezentaciji. Iskreno se nadam da će učitelji uživati i u podučavanju i učenju uz ove radne sveske.
Jelena, pitanje je cena radne sveske. Ja sad nisam, neko je postavio pitanje o ceni. Evo sad ću da pogledam, ona će vjerojatno biti isto kao slična. Ja mislim da da. Digitalni svet za prvi razred, to je 600 dinara, ali ne možemo biti sigurni dok ne izađe potpuno iz štampe, pa ćemo ga reformirati. Značajno se sigurno neće promeniti. U ali neće značajno. Tako je. Ok, ja bih onda pozdravila sve učesnike, zahvalila se autorkama. Blagovremeno ćete biti obavešteni o svim informacijama u vezi s izlaskom iz štampe nove radne sveske. Još jednom vas pozivam da svi koji su zainteresovani za digitalni svet za prvi razred pogledaju naš webinar. Još jednom ćemo ostaviti link pa da ga možete naći u četu. Da, i evo ovde, Jelena, izvini, molim te, uz radnu svesku, da li se dobije digitalni udžbenik? Dakle, digitalni udžbenik dobijate kada se registrujete, o tome će, pišite Jeleni, ona će vas uputiti na koji način možete da pristupite. Tako je. Svakako, ako koristite štampani udžbenik, odnosno radnu svesku digitalni svet, pravo na besplatno korišćenje digitalnog udžbenika digitalni svet, znači, samo je potrebno da se registrujete. Nema problema, tu smo. Da, ako kaže, prezentacija je odlična, ali ako radite u seoskoj školi koja nema dovoljno kompjutera, nema interneta, onda koristite prezentacije koje smo vam dostavili, imate svoj računar jedan, sa jednom učenici, onako dva, tri učenika i u manjim grupama rade, drugačije ne možete, prosto tako vam tehnički uslovi dozvoljavaju. I pritom namerno smo planirale one priloge na kraju radne sveske, tako da učenici mogu da seckaju i lepe, recimo, blokove, tako da kreiraju kod u vizualnom programskom jeziku i bez računara. Nataša i ja smo se zaista potrudile da za svaki zadatak koji treba da se uradi na računaru damo i alternativu u radnoj sesiji. Vidjet ćete, toga ima i u pripremama objašnjenje šta raditi ako nema uređaja, ako ne postoje uređaj za učenike. Tako je. To smo predvideli, gde god je potreba za računarima, znači imate i drugačiju priču, ako nema mogućnosti, onda ovako, u svakoj pripremi, gde se zahteva rad na računaru. I hvala vam što ste nas slušali. Hvala mnogo. Planova i pripreme za nastavnike do 1. septembra sigurno, znači možda čak i do kraja nedelje. Kada možemo da očekujemo planove i pripreme. Jeste, sve će biti spremno za početak nove školske godine. Hvala se svima, hvala na pažnji, hvala vama Nataša i Nevena. Zaista je bilo vama informativno, zanimljivo. Kažem, i dalje smo u kontaktu, javit ćemo se kada digitalni svijet izađe iz štampe. I još jednom vas pozivam na jelena.potrić@kreativnicentar.rs. Pošaljite jedan mail u kome ćete navesti svoje ime, prezime, naziv i mesto škole u kojoj radite i kao odgovor na taj mail dobit ćete potvrdu u elektronskoj formi spremno za šta. Prijatno i doviđenja. Prijatno. Doviđenja. Sve najbolje. Doviđenja.